Pa, znači, moja mama je, znači, imala, vidjela da ima moj djeda problema sa zubima, pa je su prvi put došli ovdje, su saznali preko interneta i njemu se stvarno jako dobro sviđalo, pa onda vidjela da ima i da krunicu raditi sve to što sam ja napravio prvo 4 zuba i stvarno je, kako je on rekao da je super, ja nisam se sve bilo dobro, da je sve super profesionalno, da je sve bilo baš kako treba biti. Stvarno se je bilo dobro, kako je on isto rekao. Pa, znači, ja sam imao male zube, što sam bio baš, nisam bio zadovoljan. I onda, znači, sam pravio krunice i za 4 dana sam, to jest kad sam htio napraviti tebe, za 4 dana sam već imao na sebi te krunice i stvarno, znači, brinuli se da doslovno u, ne u milimetar, nego u stotinku, baš ono, najmanje što može, da imam što bolji zagriz, da mi bude sve super, zato što ipak imam zube doživotno, to je najvažnije. Baš se trudi da imam što bolje taj zagriz i stvarno mi je bilo tako super da bi ja svima preporučio i uvijek ću ja ići tu ako treba nešto zubiti.